Znači, od lupanja strasno po zadnjici do Uskrsa i blagostanja stigli smo za pola sata. Zebra kapitalac Mixi Spears savladala cara lava. Kiki i Kika se strastveno ljube, ona u tužnom ljubavnom brodolu. Kristijan bi da bude Kristinina Hilti bušilica. Aleksandar udara cara i molio je da prizna da je voli. A šta radi on? On spava. Dobro. Zdravo, ja sam Strahinja i danas pričamo o tome kako je zadruga loša stvar. Šalim se, nije ovaj kanal tako banalan, danas pričamo o stvari koja je gora od zadruge. U pitanju su YouTube naslovi za klipove iz zadruge. Verujte mi, ovo je spektakl. Pre nego što pređemo na sam video, kliknite like, subscribe, zvonce i to je dovoljno što se mene tiče. To je to. Idemo na video. Zaboravio sam sponzora videa. Današnji sponzor videa je... Ali znate ko nije sponzor videa? Ovi što mi prave zgradu preko puta već 2 godine. Da pređemo na stvar. Kao što sam rekao, danas pričamo o YouTube kanalu Zadruge, odnosno o naslovima klipova na tom YouTube kanalu. Pre toga, hajde samo malo da analiziramo taj kanal. Kanal ima skoro 1,7 miliona subscribera, što je dosta, ali ono što je još fascinantnije, taj kanal dnevno bije po 7, 8, 10, 12 miliona pregleda. Sad imajte u vidu sljedeće, ovdje sam uzeo period od 10 dana, i za 10 dana taj kanal je nabio 100 miliona pregleda. Sad, ako uzmemo u obzir da ovaj naš jezik govori nekih 20 miliona ljudi i da recimo 10 miliona ljudi prati zadrugu, ako je 100 miliona pregleda stvoreno za 10 dana, to znači da 10 miliona ljudi svaki dan pogleda bar jedan video, ili još gore, ako zadrugu prati 2 miliona ljudi, 2 miliona ljudi svaki dan pogleda bar 5 klipova zadruge. Eto, to je najtužnija vest za danas. Sad idemo na naslove. Što se tiče naslova YouTube klipova u kojima se dešavaju razne stvari iz zadruge, odavno su ljudi primetili da su oni ekstremno zabavni. Ja ću sad vam samo jedan primjer koji sam našao na Twitteru, koji je iz Zadruge 3 i kaže ovako, to je prethodna zadruga, sad je 4 na snazi, kaže: blogerka, vlasnica butika, pevačica Luna pokazala novi talenat crtanje. Sad, znači, jedan od talenata je vlasnica butika. Ovaj naslov nije ništa, odnosno ono što tek sledi, i ono što moram da naglasim, na YouTube kanalu Zadruge imaju preko 87.000 snimaka, uglavnom kratkih. Ja sam sve ove naslove povukao samo iz prethodne 2 nedelje, znači, kad bih rovario više, ko zna šta bih sve izvukao. Naslove iz YouTube kanala, odnosno sa YouTube kanala Zadruge, ja delim u 2 kategorije. Jedna je romantično-poetična kategorija, a druga kategorija su naslovi koje bih nazvao aman ljudi ko ovo gleda. Prvi naslov je iz ove druge kategorije. Naslov kaže: Kristijan trimuje dlake u nosu. 4. maj 2021. Sad ja razmišljam, neko vidi ovaj naslov i klikne. Video ima 13.700 pregleda, što znači da je 13.700 ljudi odlučilo da klikne na taj naslov i pogleda kako Kristijan, mislim, nebitno da li on ili neko drugi, trimuje dlake u nosu. Sad već idemo na ove umetničke naslove, pazite sad, kaže ovako: Maja ponovo vrišti ko da ženi brata, ali sad zbog Janjuša. Prvo, na zidu imamo reklamu za afričku šljivu i ovo je najbolji product placement ikada, ali što se tiče naslova, prvo je spektakularan zbog ovog poređenja da vrišti kao da ženi brata, ali kaže: ali sad zbog Janjuša. To znači da joj nije prvi put da to radi u zadruzi i to nije prvi put sa ovim likom. Kaže ovako: Janjuš skida Maji pantalone, ona udara glavom o vrata i pada na pod. Sad već ne mogu da kažem zašto bi neko ovo gledao, jer je ovo gledalo već 900.000 ljudi skoro. Idemo dalje. Ovo je neki skandal koji je nedavno bio sa nekom Tarom Simom, ja ne znam ko je, ali vidim da je u trendingu i svuda, i kaže naslov: Tara podivljala kao zver, ruši sve pred sobom. Kaže: Janjuš je za Maju, znači sad neke likove znam, neke ne znam, neke vi znate, neke ne znate, nadam se da ne znate sve, ali kaže ovako: Janjuš je za Maju mrtav vladan deda u ljubičastom odelu. Znači ovdje autor naslova pokazuje kako, prati kinematografiju, posebno domaću. Onda kaže ovako: Aleksandra udara cara, je li ovo car iz Južnog vetra? Aleksandra udara cara i molio je da prizna da je voli. A šta radi on? On spava. Dobro, pazi sad ovo. Kaže: Kristijan se šepuri u Kristininoj spavačici kao pravi zaljubljeni tetreb. Dobro. Sad, naslov koji spada opet u kategoriju ko bi ovo gledao, naslov kaže: Maja se šminka
Alex odmara. I ti kao, brate, ajde da kliknem da vidim kako se jedna devojka šminka, a druga istovremeno odmara. Sad, ovo je jedan od ovih naslova gde imamo još narodnih umotvorina, kaže Kristijan bi da bude Kristinina Hilti Bušilica. I sad vi već razmotrite šta je šta i šta to znači, neću sad da vam objašnjam. Ono što je zanimljivo da na početku ovog videa stoji upozorenje da video može da bude nepogodan za neke korisnike, pa bi trebalo da razmislite pre nego što kliknete i ja se skroz slažem s YouTube-om u ovom slučaju. Ovde sad imamo baš one romantične naslove koji kažu ovako: Kiki i Kika se strastveno ljube, ona u tužnom ljubavnom brodolu. I sad ja sam malo povezao stvari. Ovaj naslov zvuči poetski. Jelena Bačić-Alempić radi na Pinku, valjda i dalje. Jelena Bačić-Alempić je spisateljica, piše ljubavne stvari i mislim da je ona autorka ovog naslova. Jednostavno sve se poklapa. Idemo dalje. Kaže ovako, Mina i Mišel se njuškaju na korak da se ozvaniče. Sad, da vas pitam, koja vrsta se njuška pre nego što se ozvaniči? Tako je, psi. Kaže, opstanak u divljini, ovo je sad već National Geographic, mada sve ovo više podsjeća na Animal Planet. Kaže, zebra kapitalac Mixi Spears savladala cara lava. Šta se ovde desilo? Ovako, na prvi pogled to mogu da znaju samo ekstremni ljubitelji zadruge, ne verujem da bilo ko drugi može na osnovu ovog naslova da zaključi bilo šta. Maja pokušava da se uvuče u Janjušev krevet, dobrodošli nazad. Sad, ja pretpostavljam da ovo dobrodošli nazad se odnosi na njih i malo je bolesno, a ako se odnosi na nas, publiku koji to gledamo, onda je dosta bolesno. Kao dobrodošli nazad u njihov krevet da vidimo šta se dešava. Onda imamo jedan naslov, opet koji kaže ko bi ovo gledao, aman. Naslov glasi Car ne gleda više Minu. 93 sekunde traje ovaj video i ja predlažem da za 93 sekunde bolje operete ruke ili se umijete ili uradite tako nešto korisnije. Znači, vi ćete kliknuti na naslov Car ne gleda više Minu, znači jedan čovjek gleda u neku drugu stranu od njih 50 i neko to gleda. Kaže, Jovana opet saznala kako joj je Karić nazvao. Sad me zanima kako možeš nešto opet da saznaš. Da li Jovana pati od amnezije? Ne znam, svašta se dešava u zadruzi, ali ne znam kako neko može nešto opet da sazna. No, dobro. Onda kaže naslov Misica roni suze biserne. I sad, ovaj naslov opet je malo Jelena Bačić-Alempić style, ali ono što mene više fascinira u ovom naslovu je, čekaj, znači, ti sediš kod kuće, dosadno ti je, uključio si YouTube, možeš da gledaš mene, dobra, ne moraš mene, možeš da gledaš bilo šta na YouTube-u, i ti uzmeš i klikneš na neka devojka plače, sklupčana je u fetusni položaj, mogao bih to da gledam narednih 5 minuta i 49 sekundi. Zadrugari optužuju Maju i Janjuša da su kadropaćenici koji dogovaraju priče. Sad ne znam šta su kadropaćenici, pa ću pokušati da razjasnim, a vi ako možete ostaviti vi u komentaru objašnjenje. Ja mislim da su to ljudi koji pate da budu u kadru na televiziji, pretpostavljam, valjda su to kadropaćenici, a možda sam upravo ispao glup, ne znam. Top komentar je oboje su glumci, samo prate kameru, tako da zaključujem da je moje zaključivanje na mestu. Idemo dalje. Kaže ovako. Vidno izrevoltiranoj misici popustile sve kočnice, kap prelila čašu. I sad ovde mi deluje da je autor samo hteo da nabaca što više nekih metafora o kojima će da objasni da je neko odlepio, pa onda ima i ovo za kočnice i ovo za čašu, pa me to podsjetilo na jednu fenomenalnu stvar na internetu, a to je Polumenta generator. Sad ne znam da li znate za taj sajt, to je najbolji sajt na svetu, evo sad znate. U pitanju je sajt koji generiše razna imena sa prezimenom Polumenta. Nastao je na osnovu Šaka i Dada i onda vi samo kliknete i on vam izbaci neko random ime. Odnosno generiše ga kao što naziv sajta kaže. Ja ovde sad imam Bevo Polumenta, idemo refresh, Žažo Polumenta, realno Žažo je do jaja. Idemo dalje, Flado Polumenta, ovo je portugalski Polumenta, Đoco Polumenta, ovo je krajiški Polumenta, Tačo Polumenta. Sad ovaj ne znam odakle, ali u svakom slučaju imate polumenta.radioni.ca, pa možete tu da probate da generišete nekoliko novih Polumenti. Idemo dalje, pazite sad ovaj naslov. Maja i Janjuš se svađaju pored jezera, povlaka, vole prirodu. Prirodu, zato što je to, ne znam, to je veštačko jezero u Zadruzi, ali mislim, ovaj sufiks je sam po sebi spektakularan, ali kažem, eto, prosto ništa u ovom naslovu nije tačno. I sad,
ono što sam htio da vam kažem, ovo nije naslov iz zadruge, ovo sljedeće, ali kaže ovako, uživo uplakana Tara Simov prvi put nakon diskvalifikacije. To je ono što u nekom prethodnom naslovu nešto udarala glavom ili šta već radila. I to je dugo bio u vrhu trendinga na našem YouTube-u i to je možda druga najtužnija vest danas. To ima 900.000 pregleda i 5.500 komentara. Sad, vraćamo se na naslove iz zadruge. Kaže ovako, pazite sad, Alex tvrdi da ima više svedoka da je normalna, optužuje Cara da je igrač. Kao da je sad nešto se tu folira u zadruzi, ali pazite, ona ima svedoke da je normalna. Miljana poručila da bi voljela da Tara ljubavnica zapali inteligentnom u zagradi stan. Sad, ne znam, ne mogu da gledam ova sranja, ali ne znam da li ovo inteligentnom je prozivka na račun ovog ili šta je već, ali mi je hit što je to stavljeno u zadrugu, stvarno je neverovatan izbor. I sad pazite ovo, ovdje sam htio da vam pokažem još jedan primjer, kaže ovako, Maja pljuje Janjuša, psuju jedno drugo majke, pljušte uvrede. Sad, pošto ste do sada čitajući ove naslove sa mnom došli do toga da imamo dosta metafora i tako tih stvari, ono što sam htio da vam kažem da ovo pljuje Janjuša nije metafora. Oni se tamo pljuju. I to je jedan od najnižih ljudskih činova koje možete vidjeti oko sebe. Ovo mi je hit naslov zato što kaže novo jutro, novi ljubavni parovi. Zašto? Zato što, znači, oni legnu pa s kim se probude, da budem suptilan. Znači, jednostavno, iz dana u dan oni se mešaju, komešaju šta već rade i znači novo jutro, novi ljubavni parovi, ja ujutru se probudim, kliknem da vidim ko je s kim sada u vezi. I sad se opet vraćamo na ovaj product placement za afričku šljivu, kaže ovako, Janjuša udarile strasti pa počeo da lupa Maju po zadnjici nikad strasnije. To ima 106.000 pregleda i ja ću sad da spasim 106.000 ljudi da im kažem da postoje mnogo bolji sajtovi za ovakve stvari. Probajte, ukucite malo drugačije reči, može i ovo lupanje po zadnjici i tako dalje, dobit ćete dosta bolje sajtove nego što je zvanični YouTube kanal zadruge. I zašto sam ovo pokazao? Znači, ovo je sad, ovo je klip za klipom, znači ovo je sa lupanjem po zadnjici je jedan klip, a već sljedeći video na tom kanalu, oni uploaduju desetine dnevno, znači ovo je bukvalno posle pola sata objavljeno, znači ovdje se lupaju po zadnjici, a ovdje kaže zadrugari se kucaju jajima, zavladalo blagostanje u beloj kući. Znači, od lupanja strastno po zadnjici do Uskrsa i blagostanja stigli smo za pola sata. To je to. Hvala vam što ste prethodnih nekoliko minuta odvojili da pogledate ovaj video, a ne 7 videa iz zadruge. Za kraj pozvaću vas da lajkujete video ako već niste, subscribeujte se na moj kanal, hvala vam, prešli smo 30.000 subscribera i to je stvarno super, hvala vam na tome. Možete i da me pratite na Instagramu, još uvijek nismo pretekli onog lika što nastupa na Euroviziji, ali preteći ćemo ga uskoro. Hvala vam i vidimo se.